Poznati američki izvršni direktori, osnivači i naslednici prodaju deonice u kompanijama koje su ih učinile milijarderima. Cene deonica su dostigle rekordne vrednosti. Za samo mesec dana Mark Zuckerberg i Jeff Bezos su prodali imovinu vrednu milijarde. I sad je pitanje zašto oni to rade. Da li znaju nešto što mi, obični smrtnici, ne znamo? Mislim, znaju sigurno. Kada i zašto se bogati odlučuju da prodaju akcije? I da li je tačno da se od pojave berze kreiraju te takozvane veštačke krize na svakih 10 godina? Da li je prodaja deonica poznatih biznismena u stvari jedna od njih? Moj gost ovoga jutra, Vladimir Đukanović, broker, poznati kao Vuk sa Wall Streeta, moj gost, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Ali prvo, kada kažemo prodaju deonice, hoću da mi objasnite svima nama šta znači prodajem deonice svoje firme? Jel to znači da prodajem deo svoje firme? Pa hvala Bogu da. Znači, ako prodate, na primjer, konkretno, svi su se sada oko toga uzburkali, ali nema neke, konkretno ono što je Bezos uradio, on je prodao oko 50 miliona akcija svoje Amazona, ali on ima 100 miliona, u stvari ima, ne znam je koliko, ne, ja mislim je prodao oko 5% firme, toliko koliko ima, znači ima skoro milijardu akcija. Na berzi. Na berzi, apsolutno. Zašto? Zašto? Svaki put kada ste većinski vlasnik firme i ako imate značajni deo, vi morate, ako prodajete neki značajni deo, kao ovog puta morate da upišete to, morate regulatorima to. I to je, jasno je naveo zašto, treba mu novac za neke druge stvari, treba mu novac da uloži u ovaj svoj takozvani family office, odakle ulaže u druge firme i tako dalje. Tako da, ništa značajno se ovaj ne dešava. Takođe ima, sad razveo se od stare žene, ima novu ženu, sad treba, za novu ženu treba mnogo više para, očigledno. Ili treba staroj da ostavi. Pa, ne, staroj je već ostavio, staroj se već pobrinuo, sad ova druga je malo onako više, više izgleda ko starleta, pa verovatno i troši tako. Ja tako, kako muškarac odmah razmišlja, razveo se, pa treba pare za novu ženu. Treba pare za ženu, pa hvala Bogu, kako ne treba. Ali, a vidite, a mi razmišljamo svi, aha, Bezos prodaje akcije, to znači da u stvari ili mu propada biznis, što ne deluje tako, ili se kreira nešto, gledajući američke filmove. Pa evo, vi prodate 5% svog biznisa. Da, 5% je ništa, da. Ali gledajući te američke filmove, onda kažemo ok, čitajući razne tekstove, kažemo u redu sve te velike ekonomske krize se na 10 godina prave veštački. I to nema veze sa berzom, da. To veze nema sa berzom. Nikakve, ja. To ima veze sa ono što se zove business cycle. To je znači ekonomski ciklus. Berza je samo refleksija ekonomije. Znači, berza nema uticaj na ekonomiju, pa onda se nešto u ekonomiji desi zbog berze. To je najveća iluzija. Znači, ti imaš ekonomiju, ona funkcioniše po određenom principu, uspešna je ili ne, i tvoja berza je refleksija šta se dešava u tvojoj ekonomiji. To je u suštini. A sam biznis ciklus u ekonomiji se dešava, nije tačno da se dešava svaki 10 godina, dešava se periodično. I onda dođe do toga, znači imamo boom, znači skok ovog BDP-a, 2, 3, 4, 5, 6, 7 godina, nekad i 11, i onda imamo kontrakciju. I to je normalno, mislim, tako funkcioniše kapitalizam. Jednostavno, ne može sve da se izbalansira, da sve ide na gore savršeno. Znači, ljudi se preinvestiraju, preigraju i onda imaš kontrakciju. I ta kontrakcija obično traje 1, 2 i 3 i onda idemo i ovo na novo. Dobro, a ovi veliki biznisi koji se milijardama broje, dakle, kad se kaže prodao je neko 5% svojih akcija, zaradio od te prodaje x novca, nije ni važno. Dakle, da li se oni odlučuju i da li su te berze valjda neko kladionica? Sad sam prodao svoje... Ali ne može berza da bude kao kladionica. A zašto vas pitam? Evo, objasniću vam jasno. Kada odete u Vegas i uđete u kladionicu, statistika je na strani kući, je li tako? Najbolje možete, na primjer, da prođete, ja mislim, u blackjacku, jer tako, ako ste stručni, možete da dođete 48% za vas, 52% za... I znači, ako se kladite dovoljno dugo, ko zna malo matematiku, statistiku, izgubit ćete sve pare. Američka berza je pozitivna 76% puta. Znači, 76%, ako imate 100 godina, 76% je pozitivna, 24% je negativna. To je jako dobra kladionica ako je ta kladionica. Znači, svaki kladioničar bi bankrotirao u roku 6 meseci. A i šta je druga činjenica? Druga činjenica je da
godine kada je berza pozitivna su mnogo bolje nego godine kada je berza negativna. U čemu je poenta? Ljudi, vi kad uđete u kladionicu, tako imate neku opkladu, to je jedna suma novca. Svi stavimo, ne znam, po dinar, ima 100 dinara. I znači, to je jedan zatvoren krug gde neko mora da izgubi, ovi koji se klade, gde kladionica mora da dobije. Berza je, znači, nije statična. Ekonomija BDP raste. Svetski BDP raste od 3 do 5% svake godine. Neke zemlje rastu 7%. Znači, to nije statična, to nije statičan kolač. To je kolač koji se povećava. I onda je logično, ako ekonomija raste, da neke firme unutar te ekonomije koje su uspešne, koje su inovativne, zarade 10-15% godišnje. I zato berza poraste 10-15%. Zato berza, na primjer, u Americi prosečno decenijama raste oko 10% godišnje u nekom prosečnom. Dobro, ali sam vas ovo više pitala, recimo, iz ugla tih biznismena. On je sad prodao 5% svojih akcija. Te akcije su i dalje na tržištu. Apsolutno su i dalje. Kupio ih je neko drugi. Kupio ih je neko drugi i taj neko drugi ih prodaje. Ili ne. Ili ih drži, da. Ili ih drži. Najbolja strategija, mislim, ja u ovu drugu knjigu koju pišem i to, mislim, ko hoće, koga zanima, to je na vladimirđukanović.com. Dobro. Možete sada upišete mail da biste saznali kada će izaći knjiga, uz tu knjigu će izaći kurs koji upravo objašnjava ove stvari. Znači, mi smo u takvim predrasudama što se tiče ekonomije. Ljudi, zato smo i siromašni, zato što nismo edukovani oko tih stvari. Znači, evo sad sam sa jednim zaposlenim pričao o tome, koji je sada ušao u tu priču i uči o berzi i uči generalno o ekonomiji, kako to sve funkcioniše, ti ne možeš kod nas, mi u obrazovnom sistemu, ni u jednom momentu se naša deca nesretnu sa investicijama i finansijama. Znači, mi smo finansijski nepismeni. Na zapadu, generalno u svetu, gde se vrte veliki novci, finansijska edukacija je deo kulturnog nasleđa. Znači, ti si tamo nekulturan ako ne poznaješ osnovne pojmove, ako ne znaš kako funkcioniše jedna firma, kako izlazi na berzu, šta je IPO, šta je dividende i tako dalje. Ali mi, jednostavno, mi za generacijski od 45. godine na ovamo, mi se ne edukujemo o tome. I to je tragedija. A, na primjer, pogledamo srednju školu, jer tako prva godina srednje škole, 15 predmeta imaju ta deca. I u tim predmetima uče gomilu nepotrebnih stvari koje nikada u životu neće biti potrebna. A kako da hendluju svoj budžet, kako da hendluju svoj metak, kako da se osiguraju da im kapital raste, to je nebitno. I zato smo mi onda generacijski siromašni, uvek smo u istim iluzijama, berza je kocka, ekonomija, bogati ljudi su zlo, biti siromašan je neka vrsta moralnog imperativna kod nas. Pa jeste, i ti bogataši, oni izbjegavaju i da plaćaju poreze, to su u stvari kriminalci. Hvala Bogu, niko ne izbjegava da plati porez, svi ga optimizuju. Znači, svako plati onoliko koliko mora. Niko, nijedan lud čovek ne plati više poreza nego što treba. Zašto Poreska uprava Sjedinjenih Američkih Država navodi da postoji praksa koja pravi godišnji deficit od 150 milijardi dolara godišnje, a reč je o milijarderima koji godišnje izbjegnu da plate toliko porez. Ne izbjegnu oni porez. Oni otvore firmu u nekoj drugoj državi da je manje porez i tu plate porez koji je relevantan. Nema tu. Uhapsili bi. Ljudi, IRS je opasnija institucija od svih armija ove planete. I tamo se, niko se tamo sa IRS-om ne šali. Mislim, to oni su spremni da vas otmu, bukvalno ljudi koji su ukrali porez. Znači, jedno je optimizovati porez i platiti ono što moraš. I, na primjer, prebaciti firmu u neku drugu državu gde su manje porezi. To je legalan potez, ima pravo svako da ga uradi. To rade ljudi kod nas, rade ljudi po Evropi, rade ljudi svuda u svetu. Ono, kada ukradete porez u Americi, bolje da ubijete nekog. Bukvalno bolje da ubijete nego da ukradite porez. I svi ti multimilijarderi imaju u stvari firme koje su matične firme u nekoj od poreskih rajeva. Amazon je registrovan, ja mislim, verovatno u preko 100 zemalja. U preko 100 zemalja. Zbog vrste njihovog posla. Da bi radili u Nemačkoj, potrebna im firma tamo. Da bi radili u Belgiji, treba im firma tamo. Da bi radili u Kini, treba im firma tamo. To je normalno, to su globalne firme. Globalne, matična firma, matiču firmu staviš tamo gdje ti advokat kaže ovdje ćeš platiti najmanje poreze. Dobro, i gdje je recimo Amazon? Pa evo, na primjer, šta ljudi danas ne kapiraju, na primjer, nekad su ljudi išli u Švajcarsku, ne znam, otvarili te firme u tim offshore zonama, gde je, ne znam, tajnost bila na visokom nivou i gde je porez bio nula. Jer znate ko je broj jedan offshore zona danas? Amerika.
Amerika? Wyoming. Država Wyoming vam je broj jedan offshore zona trenutno na planeti. Koliki je porez tamo? Nula. Nula? Ako niste Amerikanac, da. Znači, apsolutno je nula porez. Nula. A ako ste Amerikanac? Nula. Ako ste Amerikanac, ne smete tamo da otvorite. Ali na taj način nam Amerika je privukla na stotine milijardi investicija. Nema, da li su, i ne znam, firma košta, ne znam, to košta par stotina dolara da otvorite i košta, ne znam ja, 50 dolara održavanja godišnje. Jel ima Srba tamo? Ima Srba armija. Svarno. Armija. Armija Srba u Wyomingu ima firma. Armija, da. E, dobro. A mi pričamo ovde inflacija, BDP. Pa mi pričamo o inflaciji. Pa vidi, ljudi kažu, ljudi moraju da se edukuju. Sad je ova konferencija u aprilu ovoga vlade iz biznis priča. On je sada, prošle godine imao 500 ljudi, sad mislim da će imati 1500. I, na primjer, to su događaji na kome ljudi imaju priliku da upoznaju druge ljude i da se edukuju o ovim stvarima. I da izađu iz te naše magle više šta je šta. Jednostavno, edukacija, manjak edukacije. Ovde je tužno što vi sretete biznismene, uspešne biznismene, profesore sa fakulteta, koji isto tako lupetaju gluposti da jednostavno sam šokiran nekada. Dobro, ali, evo, recimo, neko ko uopšte nije obrazovan, a kaže, evo, želim da se obrazujem i želim da razumem današnju nepravdu u svetu koja postoji, a tiče se novca. Sve se vrti oko novca. Uvek, to je istorija čovečanstva. Dobro, i ako gledamo te milijardere koji poseduju polovinu svetske ekonomije na svojim bankovnim računima, a imate države gde su deca gladna, nemaju šta da jedu, dakle, mi gledamo tu nepravdu iz finansijskog ugla, dakle, šta može danas jednu, a malo pre ste rekli, mi smo siromašna država. Ba, nismo, mi smo država srednjih prihoda, tako smo klasifikovani. Ok, država srednjih prihoda. Dakle, šta danas u vreme kada postoji najava da će biti smanjenje inflacije, šta danas jedna država treba da radi da bi privukla investicije, da bi bila bogatija, da bi se pokazala kao ekonomski edukovana i da bi bila uspešna. Pa maksimalno... A da nema recimo naftu, pa evo, da se maksimalno liberalizuje, ali tako? Vidite kako su Amerikanci zatvorili radnju u Švajcarcima, pa su oni otvorili radnju i rekli dođite ovde, ovde vam je sve garantovano. I tu ste u Americi. Znači, vi morate da otvorite maksimalno svoje tržište za investitore. Morate da napravite uslove tako da ljudi žele da dođe ovde. Morate tim velikim investicijima da dajete te subvencije. Znam da je to ovo reći ovde, to je kao zločin reći. Ne daš subvencije, neće doći investitori. I moraš da se baviš korupcijom, što je najbitnije. Moraš da zapušiš sve rupe u državnim preduzećima, ta preduzeća koje su konstantno u gubitku i konstantno u koruptivnim radnjama. Moraš da rasparčaš, moraš da prodaš i da ih postaviš na prave noge. I onda možeš da budeš neki ekonomski tigar da raste 6, 7, 8%. Razumem, zemlja da bi bila ekonomski tigar mora da raste preko 5%, minimum. A da bi Srbija rasla preko 7%, prvo mora da se orijentiše na tržišnu utakmicu 100%, a ne da se bavi... Država mora da izađe iz svih poslova. Tačka. Znači, država mora se bavi edukacijom, država mora se bavi zdravstvom, država mora se bavi sigurnošću, vojskom i policijom. Tamo gde država gurne nos u biznis, to je formula za propust. Uvek bilo, uvek će biti. Dobro, a kada se priča tako, a mi želimo da rastemo, je li tako? Da, i da bismo, želimo da rastemo i da bismo došli do te Evrope, moramo ozbiljno da rastemo. Šta je to što u narednom periodu je, recimo, možda i najveći izazov za Srbiju kao državu u ekonomskom smislu? Pričamo o tome da li je dinar stabilan ili nije. To je bila tema, recimo, 2000-ih, samo smo pričali o tome koliko je dinar porastao u odnosu... Dinar je izuzetno stabilan, to treba reći. Je li to dobro? Izuzetno stabilan, to je izuzetno dobro za poslovanje, za poslovno okruženje, za strane investitore, znači niko ne mora da... Tebi kada kurs skače gore-dole, to je još jedan aspekt posla kojim ti mora se baviš. Kad je stabilan, ti ne moraš time se baviš. I šta nam je najveći izazov? Pomenuli ste subvencije za strane investitore. Šta je najveći izazov danas Srbije, koji treba da prevaziđe... Da dovršimo restrukturiranje ekonomije. To je najveći izazov kod nas. Znači, da pređemo jednostavno na totalno na tržišnu utakmicu, da se ne bojimo tenderima, da se ne bojimo glupostima, da ljudi ne dobijaju posao zbog
pogrešnih stvari. To sve vuče, evo, kada pogledate strukturu, ekonomsku strukturu, ko raste, privatni sektor raste, državni raste konstantno tone. I on je bukvalno te koji vuče dole. I onda to je, mnoge se stvari menjaju, ali se menjaju polako. Mi smo izašli iz tog komunizma, izašli smo iz Miloševića iz 90-ih. Kad sam ja govorio svima treba će nam 50 godina, meni su, ja, znaš, neće to. 50 godina. Evo, prošlo je koliko, ne znam ja, od 2000-te koliko je prošlo, pola. Znači, treba će nam 50 godina da izađemo iz svih iluzija, iz svih maštanja, iz svih, od svih lupetanjima o tom komunizmu, kako je bilo, ne znam nija kako. Ja znam jako kako je bilo. Da, bilo je zlato vreme zašto ste rekao bili mladi i nisu vas bole leđa i kolena. Ali sve je bilo katastrofalno. Šta je procena, šta mislite, dakle, odnosno ne šta mislite, nego šta je procena, kolika će biti inflacija ove godine? Pa ne, ja se nadam da će biti bliže 5% kod nas. Ako bude bliže 5%, to će biti okej, ako bude veća. Nažalost, dugme na inflaciji drže ovi ratovi koji se vode konkretno u Ukrajini i u Gazi. Ono što se dešava sada sa tim prolazom koji gađaju ovi Huti je veliki problem i oni su demonstrirali da mogu da utiču ozbiljno na globalnu ekonomiju. I, nažalost, dok se opet te velike sile ne pomire, nema ozbiljnog napretka. Ono što je tužno je da taj globalni rast se smanji, on će biti bliže 3%, čak ispod 3%, a on mora da bude bliže 5% na nekom globalnom nivou da bi svet stvarno išao napred. Mi smo napravili velike korake, na primjer, u pogledu ekstremnog siromaštva. Rešili smo mnoge stvari. Ekstremno siromaštvo je bilo skoro 90% 1900, danas je manje od 9%. Ujedinjene nacije su imale plan do 2030. da to reše. Nažalost, ovi ratovi su odgodili taj cilj koji je po meni, ako već hoćemo, najbitniji cilj planete Zemlje. Znači, prvo da ti ljudi koji žive u ekstremnom siromaštvu, prvo oni da se izvuku. I to jeste, znaš kako, zbog medija, zbog načina kako ljudi razmišljaju, ne zanimaju nas dobre vesti. Zanima nas da čujemo tragediju, pakao, da je nekom nešto bilo loše, kako bi mi mogli sebe da reflektujemo. A nažalost, jako mnogo je postignuto, mislim, ne nažalost, nego na svu sreću, tokom 20. veka imali smo strašne ratove, ali smo imali strašan napredak. Tako da, kako ići dalje? Nažalost, velike sile drže sve konce rukama i dok se one ne pomire, nema tu, nema leba. Ostaje nam samo da pratimo. Hvala mnogo na gostovanju i hvala na ovim mini ekonomskim savjetima koje smo dobili. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.